Poštovani gledalci, naš današnji gost je Ivica Stančić, inače vokalni solista. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i bolje vas našao. Kako ste? Ili kako si? Pa, odlično. Prvi put na Pinku, prvi put u ovom studiju. Zadovoljstvo mi je, čast. Da. Na muzičkoj sceni ste 20 godina, ali tako? Pa recimo 20 godina, a evo svoju biografiju sam ovih dana malo update-ovo. I prvi moj zvučni radijski snimak je 2003. godine, znači 15 godina, da kažem, nekog pevačkog kruga. Da, toliko ima. Hoće Pa biti brzo nekog i prošlo. slavlja? Hoće biti Brzo i nekog prošlo. slavlja, ste razmišljali? Pa ajde da zaokružimo nekim rezultatima koji su vidljivi, opipljivi, pa onda će biti i slavlje u svakom slučaju. Zašto da ne? Da. Ste razmišljali kako bi obeležili? Evo, pripremati novi CD, ali tako? Tako je, tako je. 15 godina ipak period kad čovek sumira od svojih početaka do današnjih dana, pa šta je sve uradio, od čega je krenuo, koliko sam napredovao. Analize su stvarno jako bitne u čitavoj toj, da kažem, pevačkoj priči, karijeri. Ajde, moja karijera nije ovo primarna, ali jedna paralelna karijera univerzitetskog profesora. Da, vi ste u stvari završili stomatološki, tako? Tako je, ja sam završio stomatološki fakultet, magistar i doktor stomatoloških nauka, specijalista stomatološke protetike. Sva zvanja od saradničkih do nastavničkih sam zaokružio i u zvanju redovnog profesora od 2015. godine. Ali ipak je ovo nekako Ovo je moja prva ljubav. Prva i pre stomatologije i sa stomatologijom, a kad odem u penziju, bit će i posle stomatologije. Pa mislim, s muzikom čovek, pa mogu reći da već odrasta, stasava, živi, pa kaže i umire na kraju. Muzika je ceo život. Da. I prosto uživam u tome i to mi je jedan sjajan, da kažem, ventil gde moje emocije želim da ispoljim kroz interpretacije pesama koje najviše volim, ali shvatio sam vremenom u toku ovih 15 godina, ali samo onih koji meni leže. Nije svaki pevač za svaku kompoziciju, za svaki žanr, ipak treba da na vreme, možda ja nisam blagovremeno to uvideo u kom sam fahu, ali shvatio sam vremenom da je moj fah gradska muzika, romanse i neke izvorne pesme gde mogu stvarno da sebe i svoje emocije kroz svoju energiju i interpretaciju donesem. A da to isto i publika prepozna. Upravo to. Meni je najveća satisfakcija kad publika oseti moj damar, emocija, taj neki unutrašnji naboj, ekspresiju koju stvarno, pitaćete pojedine koji su me slušali, ali mislim da umem da donesem. Kako su izgledali ti počeci? Kako je krenulo sve? Počeci pevački? Pevački. Pa, nisam ni kao dečak razmišljao da ću se baviti, odnosno da ću ući u ovaj neki kolosek. Prvenstveno je u nekoj mojoj osnovnoj školi bilo to horsko pevanje, rođen sam u Smederevu, nije Smederevo daleko od Beograda. Nije. I tako, moja srednja škola, dolaskom na fakultet, horovi renomirani, ne samo Srbije, već i tadašnje Jugoslavije, Lola Abrašević, i to je nekih 20 godina pevačkog, horskog mog angažmana prošlo. I u tim nekim druženjima uvek su se pevale stare pesme, gradske pesme, izvorne pesme. Mene je to jako ispunjavalo. I već kad 20 godina ste u jednom fahu, zaželiš, prosto sam zaželeo, pa ajde da malo istražujem. Onda sam osnovao sa svojim prijateljima isto jedan vokalno-instrumentalni ansambl, zvao se Korak, i počeli malo po malo da sviruckamo, pevamo za ljubitelje muzike, one prave, tradicionalne, i kroz to pevanje i kroz te zabave ja sam sebe izgrađivao. Međutim, nisam znao kako sebe izgrađujem. Znate kad sam tek shvatio, da ja još nisam ni na početku te karijere,
dok nisam došao u školu gospodina Žarka Milanovića 2000. godine, koji je pri Akademskom kulturno-umetničkom društvu Lola upravo vodio školu izvorne tradicionalne muzike. I eto, 2003. godine gospođa Nena Kunijević, koja je stvarno nama otvorila jedan muzički put, pevački, došla u Lolo Ribar, čula nas je i prvo mene izabrala, kaže, Ivica Stančić, i ulazi u studio 6 i snimamo 2 kompozicije za Leti, leti pesmova Mile. I tako je to krenulo. Drugi televizije su zvale, festivali, bilo je tu i nekih nagrada. I onda su ostali... Nekih, koliko ih je bilo? Pa bilo je par nagrada. Prosto nisam... Paralelno je bila moja profesionalna karijera, univerzitetska, gde nisam mogao i da se odazovem svim festivalima, ali gde se pojavio, da li je to nagrada stručnog žirija, da li je to nagrada za interpretaciju, Vojvođanske zlatne žice, bili su tu festivali izvorne muzike, gradske muzike u Srbiji. U svakom slučaju, jedan lep period koji, eto, se zaokružava sa ovom 15-godišnjicom tog nekog mog pevačkog staža. Staža, da, divno. Hoćemo sad malo da zagolicamo maštu, malo da nam nešto otpevate. Pa evo, jesenja noć, puna bola, sedim sa društvom i pijem, mi više zajedno nismo i zato noćima pijem. Kud god da krenem nema mir, svuda su staze naše, nisam mogao skriti bol i zovnuh tamburaše. Ne pesmu tu, ne pesmu tu, večeras mi nemojte svirati to, jer mislim na nju. Ne pesmu tu, ne pesmu tu, ja slomit ću čaše, ja slomit ću sve, jer mislim na nju. Divno. Eto, nekih sada prepodnevni termin, koliko je glasom meni dozvoljavao, potrudio sam se da eto neku svoju emociju prenesem i na vas i na... Mogu da zamislim kako to izgleda uveče, kada bude i neka atmosfera. Biću slobodno da vas pozovem da eto prisustujete tako nekim večerima našim. Da, dođite slobodno da najavimo kada bude neki lep povod i onda da nastavimo druženje tamo negde gde vi budete pevali. Jel može? Biću slobodno da vas pozovem, a meni će biti zadovoljstvo da podelite emociju i energiju te večere sa nama. Hvala vam puno, Ivice, na ovom gostovanju i nadam se kada pesme budu gotove da dođete opet i da to podelimo sa našim gledaocima. Velikim zadovoljstvom. Hvala još jednom. Hvala i vama. A mi, poštovani gledaoci, naravno nastavljamo dalje.